pritisak koji sam doživljavao ovde, nisam ja neki tamo Pera Perić, pa propala mu firma kojih ima 200.000 dnevno, kojima bankrotira firma, nego sam ja bio Ivan Zeljković, lice sa ekrana, poznata ličnosti, to je te natpise koje je bilo, pogotovo kad sam otišao u Dubaji. Šta je bilo? Pobego Zeka u Dubaji, uzeo nekome milione, razumeš, ne znam, ja ovo ono, a ja ono, mislim, on se ti zapitaš, jebote, sam ja stvarno takav čovek, znaš, kao pišu novinama, Zeka zao i loš i bezobrazan i nevaspitan i ovo i ono, i onda shvatiš, čekaj, ovo je glupost potpuno. Dobro, brate, ja znam da nisam takav, valjda ljudi kapiraju da nisam takav, valjda me zato i gledaju i prate moj podcast ili to.